sam ja upoznat, bio sam predsjednik izbornog štaba jedne političke partije. Jedan paket dao nisam nikom, niti bi ga dao, jer bavio sam se toliko godina sportom da ako nešto radim, to mora biti ili pošteno ili nikako. Koliko? Molim vas, bez dobacivanja. Molim vas, ja te isključit ću one koji dobac i ću ovu sednicu će biti zatvorena za javnost. Ja ne znam ko je kandidat za odbornika, a ko nije. I molim sve mojte ovi koji nisu i koji jesu kandidati da dobacujete govornicu. Ja vas najljubaznije molim sve. Da li mogu da nastavim? Izvolite. Da li je pakete neko delio ili ne, ja tvrdim da ja nisam i da po mom naređenju nije delio niko. A bio sam ten predsjednik izbornog štaba. Da li je to bilo nešto preko Centra za socijalni rad ili ne? Neću da ulazim u to. Ali sa druge strane, toliko prijava, optužbi, telefonskih snimaka, da neko snima čin glasanja za jednu određenu političku organizaciju i da ispravi ni jedna od mojih prethodnica nije 500 dinara, nego 1000 dinara pre ulaska na biračko mesto. Onda kada se donese telefon i dokaže se na telefonu da si glasao za tu političku organizaciju, onda dobiješ još 1000 dinara. Imamo primer na Vašarištu na Dvojici, gde ima i dan danas taj snimak. Ako je to demokratija za koju se borimo, šta će onda nama izbori? Onda da neko ima najviše para, neki izađe, neka kupi, pa neka ima da vlada. A što se tiče kupovine, pa mi imamo primjera iz, da kažemo, relativno bliske prošlosti. 1997. godine 6 odbornika kupljeno. Seća se tu poneko ko je učestvovao tad u radu, Sera Zdomato, Branislav Belić. Gospodin Jankoviću, izvinite, otišli ste s teme. Vratili ste se daleko unazad. Ovo je uvod u temu. Oprostite. Ovo je baš uvod u temu, krucijalno pitanje. Izvinjam se. Živko Kurjački, gospodin Mušicki, njih 6 je tada kupljeno da bi prešli sa jedne strane na drugu. Danas imamo već primer da je moja politička opcija prodala jednog svog koji više ne pripada nama. Eto, gospodo, znači ono što smo propustili na izborima, što nismo kupili dovoljno parama, znači birače, sad ćemo kupovati odbornike. Kakve to veze ima sa demokratijom, sa narodnom voljom? Pa dođe mi, treba da dignem ruke od tog svega i da kažem, pa nabavit ću ja 50.000 evra, izaći ću u izbore, kupit ću meni dovoljno glasova. I mi smo potrošili 18.900 dinara, a neko je potrošio po 50.000 evra. Šta će nama onda izbori? Znači, ko ima 50.000 ili 100.000 evra, taj će kupiti i pobediti. Pa neka mu je načast. Neka mu je načast. Ovo nije tema. Nije tema. Kako nije tema, gospodin Karlović? Pa udaljujete se. Pa ne udaljujem se od teme, to je suština teme, jer kada toj istoj opštinskoj izbornoj komisiji ukažeš na te nelagodnosti, nepravilnosti, izvinjam se, to se desi prvo usmenim putem. I onda šta se desi? Po zakonu o upravnom postupku, službenik je dužan da neuku stranku uputi na to da mora da se podnese pisana prijava, podnesak ili kako se već naziva. Ne, predsjednik izborne komisije nije neuku stranku uputio šta da radi i danas smo došli do toga, to je prošlo, pa nema veze. Pa ne trebaju nama onda izbori u ovoj zemlji. Šta će nama izbori kad ćemo kupiti? Šta će nam izbori?
Ko od nas išće da ide na izbore? Za čega? Kažem, kad se trguje. Kao na stočnoj pijaci. Sad kožda, toliko, pa će da ga bruka i sramota. Ko se dalje javlja za reč? Zoran Dubrovski, Zoran izvoli. Zahvaljujem, gospodine predsjedavajući. Malo pre kad sam izlazio rekao sam da nemam namjeru da polemišem puno, ali čisto isprovociram neki. Nema problema, izvoli Zoran. Zahvaljujem. Prvo da se osvrnem na gospođicu Alargić. Znači, potpuno se slažem s vama da ste nezadovoljni izbornim rezultatima i mogu da kažem da smo i mi nezadovoljni izbornim rezultatima i mi smo očekivali više. Ali narodna volja je bila takva i to se mora poštovati. S druge strane, ove primjedbe na račun predsjednika izborne komisije. Svako onaj ko se bavio politikom do sada zna da sam ja za ove prethodne 4 godine više puta tražio ostavku gospodina Šarčeva. Vi ste ga, gospode, čuvali. Vi niste dozvoljeni da se smeni. Sada tražite njegovu, ne smenu, nego sada ga kritikujete zbog rada koji je on radio. I taj isti čovjek je bio predsjednik izborne komisije u prošlim izborima. Znači, jedini razlog su izborni rezultati. Ne vidi drugi razlog. I što se mene lično tiče, oko ove trgovine i ovo što ovdje spominje, mislim da je zaista neukusno. Mislim da je zaista neukusno jer bi trebali malo da krenete od svojih redova. Zahvaljujem. Hvala.